Dobar dan, još jednom gledate Info jutro na televiziji Informera. Mi nastavljamo dalje naše teme. Naša borba nikada neće prestati. Pobediće Srbija, bila je poruka predsednika Vučića nakon završetka Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku. Gospođa Marina Raguš, potpredsednica Narodne skupštine, je moja sagovornica na ovu temu, ali pričamo zapravo o svim uspesima, lavovskoj borbi, državnog vrha, predsednika Vučića, njegovog tima i svemu onome što radi i na čemu rade brojnim sastanacima, uprkos, ne čini se nikad većim pritiscima. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla i dobar dan svim vašim gledalcima. Da, to sada može da se već nazove herojskom borbom. Možda građani Republike Srbije još uvijek nisu svesni kakva je pozadina svega ovoga što su kao instalacije pritisaka na Srbiju podigli sponzori ne samo ove dve rezolucije, nego sada već sa vrlo velikom strepnjom mogu da kažem i sponzori ponovnih tenzija u regionu Zapadnog Balkana. Ja mislim da je Aleksandar Vučić jedini srpski predsednik, odnosno predsednik Srbije, koji, evo, na ovaj način pokazuje šta znači štititi Ustav Republike Srbije i kako se bori za nacionalne i državne interese Republike Srbije. Moram da vam kažem da sam ja u svojoj političkoj karijeri najduže bila opozicioni poslanik i imala sam prilike u decenijama koje su iza mene da svedočim neverovatnim procesima u okviru i parlamenta i državnih institucija, gde se recimo dešavalo da ovi isti sponzori koje danas imamo prilike da vidimo iza rezolucije o Srebrenici, iza prijema takozvanog Kosova u Savet Evrope, da direktno utiču na naše donosioce odluka, na pisanje raznih deklaracije. Između ostalog, jedna od tih deklaracije je i deklaracija iz 2010. koja se odnosi na Srebrenicu. Znači, naš suverenitet i naša suverena politika tada, moram da vam kažem, nije postojala. Međutim, postoji jedna vrlo značajna, što bi rekli pravnici, diferencija specifika u odnosu na današnje vreme. Iz tog perioda ste vi morali da se dobro potrudite da nađete dokaze antidržavnog i antinacionalnog postupanja. Zato što nekako i tehnologija je bila drugačija, sama politika i diplomatija su tada bile drugačije, a onda se pre izvesnog broja godina desio Wikileaks. Dakle, hakerski napad koji je obelodanio mnoge skrivene diplomatske zapise od nota, pošti, razgovora i svega ostalog. I onda ste mogli da vidite zapravo, da pokažete javnosti, iako ste to znali, da pokažete javnosti dokaze da je zapravo tadašnja nomenklatura vlasti bila samo šalter ispunjenja zahteva velikih sila. Danas vi imate takođe priliku da vidite da ti koji su tada činili vlast, a sada su deo opozicije ili najznačajniji deo te takozvane prozapadne opozicije, neskriveno u momentima, dakle, neverovatne borbe, to je borba Davida protiv Golijata. Jeste, kao što je sam predsednik istakao. Na prvom mestu predsednika Vučića, jer on je šef velikog nacionalnog državnog tima Republike Srbije i moram da vam kažem da to uvek zavisi od najjače političke. Ali ja ću da istaknem upravo ono što je sam predsednik rekao i što jeste suština za sve nas, suština koji prosto imamo taj patriotizam, koji imamo tu ljubav prema svojoj otadžbini, prema svom narodu i poštovanje prema svojoj istoriji, ali i ljubav i želju da tako utemeljenje ostane za buduće generacije i našu decu. Kaže da će da ljudi u Srbiji budu iskreno ponosni na svoju zemlju, na njenu borbu i ljubav koju smo svi zajedno prema otadžbini pokazali. Rekao je da je pitanje Kosova za celokupnu zapadnu hemisferu rešeno još 2008. godine i da se 16 godina kasnije mi i dalje borimo, Srbija se i dalje bori. Srbija ima i mnogo prijatelja. Dakle, ne možemo da pričamo globalno o tome, jer nije, naravno, hvala Bogu, tako da su svi protiv nas, ali veliki broj onih koji apsolutno na sve moguće načine sredstva ne biraju i pokušavaju da rade protiv nas. Koliko je teško, kada pričamo u kontekstu te lavovske borbe, ostati
i diplomatski nastrojen, smiren čak reći u nekim situacijama, kao što smo videli i brojne nameštaljke, pa slavlja, pograničavanja koliko će trajati obraćanje predsednika, odnosno koliko on dugo može da priča, priča mu pomenuta, odnosno sporna tri minuta, jeste, bezbednosti, tako je. Da vam kažem, to vam je uvek tako. Aleksandar Vučić je najveći problem ne samo u regionu, nego i na političkom zapadu. Zbog samo jednog razloga, zato što vodi nezavisnu i suverenu politiku na prvom mestu. To dalje znači ne uvodi sankcije Ruskoj federaciji. To dalje direktno znači da čuva tradicionalna prijateljstva i recimo vrlo vodi računa jače prijateljstvo, čelično prijateljstvo sa Narodnom Republikom Kinom, ne zaboravljajući da su i Kina i Rusija duboko prijateljske zemlje Republici Srbiji, kako u Savetu bezbednosti, Narodna Republika Kina je ovu zemlju spasla katastrofalnih ekonomskih posledica vlasti do 2012. godine, pomenuću samo za primer Smederevo i Bor. To vam je tako uvek kada je reč o čoveku koji je vrlo definisan i jedan od retkih svetlih primera na svetskoj političkoj sceni, a jeste provođenje suverene i samostalne politike. Znate, on neretko ume da kaže nešto što će zaista istorijski biti zabeleženo. Jer ako treba predsednici i premijeri, dakle državna rukovodstva, da budu samo marionete interesa velikih sila, onda nama države i ne trebaju. Ono što je jako značajno i što mislim da vaši gledalci treba da znaju jeste da Srbija će iz ove diplomatske borbe, iako će vrlo verovatno po preglasavanju izgubiti zaista u perspektivi izaći kao pobednik, na prvom mestu, a tiče se Saveta bezbednosti, upravo zbog toga što smo mi imali prilike da vidimo silnu manipulaciju i zapravo klasičnu nameštaljku i sačekušu, ako to tako mogu da nazovem, van diplomatskog rečnika za predsednika jedne zemlje koja, zamislite, usprotivila se interesima velikih sila na najpametniji mogući način, političkim sredstvima. Ja takođe moram da vam kažem da je u okviru Ujedinjenih nacija nastala potpuna zbrka. Nikad veća nervoza nije postojala. Vidite i po regionalnim medijima, da ne pominjemo islamističku Slobodnu Bosnu i ostalim regionalnim medijima, kolika je nervoza. Zato što je Aleksandar Vučić uspeo da da novu definiciju nekim novim diplomatskim protokolima. On je kao šef države došao u Savet bezbednosti i lično obavio razgovore sa brojnim delegacijama iz raznih međunarodnih regiona. I ono što je meni posebno ostalo zapaženo, baš iz te vizure diplomatije, jeste da je najveća nervoza, pogotovo, i to ste imali prilike da pročitate u Slobodnoj Bosni, se desila kada su videli da su brojne zemlje počele da se komešaju, da brojne delegacije zapravo nisu ni znale o čemu se zapravo radi. Pogotovo kada je reč o potencijalnoj rezoluciji o Srebrenici. Rezultat izvanredne diplomatske pobjede Aleksandra Vučića jeste da se neće glasati 2. maja o rezoluciji o Srebrenici. Principijelno je objasnio šta znači obaranje međunarodnog poretka, a Srbija je eklatantan primer, preko nas se svaki poredak rušio, a mi plaćali najvišu cenu. Prvo je bila NATO agresija bez odluke Saveta bezbednosti, tada je srušen međunarodni poredak. Kada je reč o rezoluciji o Srebrenici, dve važne procedure su prekršene. Prvo, iz Bosne i Hercegovine, za koju Aleksandar Vučić stalno i nanovo ponavlja. Mi poštujemo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali imamo obavezu da vodimo računa o Republici Srpskoj. Zašto? Pa mi smo jedna od potpisnica Dejtonskog mirovnog sporazuma. Drugo, prekršena je procedura u okviru samih Ujedinjenih nacija i to verujem i svaka čast vašoj televiziji, vidim da stalno insistirate na tome, da građanima bude potpuno jasno. Tema ovakvih rezolucija je par excellence tema za Savet bezbednosti, zato što je reč o bezbednosti unutar našeg regiona, posebno unutar Bosne i Hercegovine. Da nije tako,
mi ne bi imali visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Znači, prekršena je čak i procedura Ujedinjenih nacija. Zašto su pravila i procedure jako važne? Zato što su one osnov demokratije, osnov međunarodnog javnog prava i organizacija koja se temelje na međunarodnom javnom pravu. Onoga momenta kada se to obara na ovakav agresivan način, isključivo putem sile, tog momenta pravni poredak nestaje. Pazite šta je Aleksandar Vučić uspeo da uradi. Da izazove veliku nervozu, da odloži glasanje koje je bilo definitivno i to na tekst nacrta rezolucije koji je bio katastrofalan sa nemerljivim posledicama kako po mir i stabilnost u regionu, tako prvenstveno po srpski narod. A pazite sad o diplomatskim jezikom. Vrlo brzo posle toga oglasio se predsednik Francuske republike Emmanuel Macron. I dao je izjavu koja vidim da je zapalila celu Evropu i ceo svet. Kada je rekao da Evropa umire. Aludirajući skoro na sličan narativ koji je Aleksandar Vučić koristio u Savetu bezbednosti, sam protiv svih, na nameštenu atmosferu koja je bila, pravo da vam kažem, totalno kršenje i procedura i atmosfere i prirode Saveta bezbednosti. Vrlo mi je važno da tu samo podsjetim, sećate se da je žena koja je predstavljala Prištinu dovela, nazovi savjetnice, žene Albanke koje su navodno žrtve seksualnog nasilja. Na kraju se ispostavilo da one nisu savjetnice u njenom kabinetu. Pritom, treba podsjetiti vaše gledalce, i to je stalni predstavnik Ruske federacije rekao, ona nema kabinet i ona tu nije kao država, već kao privatno lice. Tako je. Zato što takozvano Kosovo nije međunarodno priznato i njegov status je rešen rezolucijom 1244. Samo jednu paralelu da vam napravim, da vidite sa čime se sve suočava predsednik Vučić. Ista situacija se desila pre 5 godina sa Fljorom Brovinom, kada je takozvano Kosovo u svom takozvanom parlamentu usvajalo rezoluciju o genocidu Srbije nad takozvanim Kosovom. Tada je Fljora Brovina izašla sa fotografijom navodno silovane žene, pa se ispostavilo, to je bio zaista događaj bez presedana, da je ta slika iz jednog pornografskog filma, dakle lažna slika, da su je tada napale njene nevladine organizacije, da je tada morala da ide na saslušanje u tužilaštvo i da se izvinila zbog toga, ona je svu odgovornost prebacila ljudima koji su je doturili te materijale. I kao što vidite, sve se ponavlja. Da, ali ja ću da vas prekinem na trenutak. Evo čujemo koliko tešku borbu predsednik Vučić vodi za Srbiju u Njujorku, odnosno nameri da sačuva obraz i ponos našeg naroda, čućete upravo u izjavi koja sledi. Pitanje Kosova je za najveći ili za celokupno zapadnu hemisferu bilo rešeno još 2008. godine. 16 godina kasnije, gotovo nemogućim uslovima, mi se i dalje borimo i nešto pokušavamo. Zato ne razumem neke i u Srbiji koji ne razumeju kako bijemo nečije tuđe izgubljene bitke i pokušavamo da sačuvamo obraz i ponos našeg naroda. Samo se plašim da neki ljudi ništa ne razumeju. Ali mi smo potpuno posvećeni, toliko posvećeni. Videli ste juče kakvu su nameštaljku napravili. Ali i to smo izdržali. Pokazali kako jedna mala zemlja ume da se bori za svoj integritet i protiv najsnažnijih zemalja, jer je pravda istina i po tom pitanju na naše strane. I evo upravo sada ćemo i da čujemo, odnosno pročitat ću i šta je sam predsednik napisao kao objavu tokom poslednjeg dana svog boravka u Njujorku. Ponosan sam na to kako smo se u Ujedinjenim nacijama borili, jer kad se borite za svoju zemlju, vaše je da napravite sve što možete. Srbija se bori za svoju teritoriju i slobodu i nastavit će to da čini, a naše je da čuvamo interese svoje zemlje na svakom mestu.
Zamolio sam za podršku i pomoć. U Ujedinjenim nacijama sve vri. Dobro je što smo proveli mnogo vremena ovde, to će ostaviti trag kako na samom glasanju, tako i kasnije o našim bilateralnim odnosima, istako je predsednik Republike. Tako je. Ali, spomenuli ste i te napade, ja bih isto da spomenem ovo. Islamistička sloboda Bosne, koja ne prestaje sa napadima, kao što znamo, na predsednika Srbije, i sad im smeta što brani Dejton. Odnosno, objavili su tekst u kom reči zabrinutosti našeg predsednika tumače kao opasne poruke. Ja ću i da pročitam. Kaže, jasno je da su nam ostale samo poslednje pripreme da se borimo za čast i obraz Srbije. Nikoga od predlagača nije briga ni za Dejtonski sporazum koji gaze, nije briga ni za stabilnost u našem regionu. Jedino što žele je kolektivna kazna za srpski narod. Poruku smo razumeli i borit ćemo se do kraja, je naglasio Vučić tom prilikom, a Slobodna Bosna je brže bolje to plasirala kao neku vrstu opasnih poruka. Šta je ovde opasna poruka? To je uglavnom i najčešća zamena teza, klasičan spin, zato što je predsednik Vučić svojom diplomatskom ofanzivom, kao što vidite, digla se velika prašina, on je uspeo da stigne do svakoga i da priča sa svima, izazvao ogromnu količinu nervoze, pogotovo saradnicima Slobodne Bosne iz Njujorka. Postoji jedan tekst, pa tamo negde skriveno, u nekim sitnim slovima napisano da Bosna i Hercegovina moraju što pre da preduzmu diplomatsku ofanzivu, zato što je, parafraziram, Aleksandar Vučić uspeo da dođe do svih i predstavi stanje stvari onako kako jeste. Odnosno da slomi njihov PR. Jer ovde se radi o klasičnom PR-u. Takođe, moram da vam kažem, a jako je važno, čisto da razumemo o kakvom je čoveku reč koji će očigledno da ispiše svojim postupanjem samo u poslednjih nekoliko godina novu diplomatsku istoriju Srbije. On nasuprot sebe ima jak albanski lobi. Sećate se čuvenog predsednika spoljno, po znacima navoda, spoljno-političkog odbora Sjedinjenih Američkih Država, Menendeza, koji je optužen za najteža krivična dela, kao što je zloupotreba položaja, primanje mita i rad u korist trećih zemalja. Jedna od tih je Albanija. Postoji jedna jaka lobistička organizacija u Americi koja troši neverovatne svote novca. Između ostalog, sada skratim, nemamo puno vremena, za Albance koji žive svuda u svetu sa posebnim osvrtom na takozvano Kosovo i, zamislite, Bujanovac, Preševo, Vranje. To su ljudi, ti novci, ti uticaji sežu čak i do albanske mafije. E, sa tim se Aleksandar Vučić suočava. I kao što vidite, pravi veliku nervozu, jer šalje poruku da neće odustati, bez obzira na lične pretnje, verujte da je izložen, od pretnji po karijeru, do bezbednostnih pretnji. Aleksandar Vučić je pokretna meta svima koji su se oglasili kontra Srbije i srpskih nacionalnih i državnih interesa u poslednje vreme, a nisu nimalo naivni pripadnici različitih grupa, od mafije pa nadalje. I konačno, zašto je pokretna meta? Zato što provodi suverenu politiku Srbije. Ne zaboravite. 2008. mi smo došli na gotovu situaciju. Takozvano Kosovo je proglasilo jednostrano nezavisnost. Jedini srpski predsednik koji potpisuje 28 povlačenja, priznanja te nezavisnosti, i to je samo početak, vidjet ćete šta sledi, je Aleksandar Vučić. On je jedini vrhovni komandant Srbije koji je tražio na osnovu rezolucije 1244 da se naše snage bezbednosti vrate na naše Kosovo i Metohiju. Znate šta to znači u tim međunarodnim krugovima i u sponzorima ovih dešavanja u poslednje vreme, a Srbiju su, kao što vidite, podigli sve instalacije, kako s polja, tako i unutra. To čitate kroz izjave raznih opozicionih promislioca koje mi jako dobro znamo, čak i iz 90-ih godina. To znači da je Aleksandar Vučić ne samo pokretna meta za ove grupe o kojima sam govorila, već da je to čovjek kome se jasno daje do znanja da njegova politička karijera može lako da se završi.
A sad mi svi možemo da razmišljamo na koje način. Mi imamo situaciju da je 2003. ubijen srpski premijer. Sve to stavio po strani Aleksandar Vučić. Svestan svih izazova, svih pretnji koje su direktno njemu upućene. Kao što znate, on je i poručio, dobro sam razumeo sve poruke, ali neću stati u odbrani srpskih nacionalnih interesa. Zato što je njemu najznačajnije, ovo sada u čemu smo mi, je zapravo finale rešavanja srpskog nacionalnog pitanja. Kakvi danas budimo, takvi ćemo biti za naše potom. Tako je, za našu budućnost i našu decu. Hvala vam najlepše na vremenu. Hvala na prilici da glasno razmišljamo i vi i ja o ovoj najvažnijoj temi za noviju političku istoriju Srbije. Hvala vam najlepše.